Dobro jutro, dobro jutro Jelena, dobro jutro Milomire. Evo nas u kardiovaskularnoj klinici na Dedinju. Ovdje je sa mnom jedna cela ekipa koja će nam, zapravo direktor gospodin Bojić će nam reći detaljnije šta se ovdje događa. U pitanju je novi način operacije aorte FET. Dobar dan, gospodine Bojiću. Dobar dan, Happy televiziji. Vi ste uvek ekskluzivci, nekako se pretplatite. Morate je to dobrim instinktom Milomira Marića, koji uvek pošalje ekipu malo pre od drugih. Naš povod je zaista jedan izuzetan. Nama je gost eminentni profesor Heinz Jakob. To je šef klinike za kardiotorakalnu hirurgiju Univerzitetskog kliničkog centra u Essenu. Institut je jedna pogodna ustanova vodeća u ovom regionu i mi smo na jednom zajedničkom projektu lečenja hirurgije aorte sa intervencijom koja se ranije nije izvodila na našem institutu, koja je izvođena u dva akta. Kompleksna jedna procedura, neretko su čekajući drugi akt pacijenti umirali. Danas smo sve to objedinili, odnosno juče, evo ga pacijent zdravo. Tu je profesor Heinz Jakob, tu je doajen naše hirurgije profesor Miljko Ristić, koji će potvrditi da nikada nije pre izvođena ovakva intervencija kod nas. Tu je naš doktor Bojović, koji je ušao u ovaj program, šef katedre kardiohirurgije, načelnik naše kardiohirurgije profesor Perić. Ja sam srećan što sam u ovakvom timu i srećan sam što ova ustanova i Srbija mogu našim pacijentima u budućnosti podariti ovu metodu kao bezbednu i sigurnu za dalje lečenje. Pre nego što se obratimo našima, da ispoštujemo gospodina Jakoba. Gospodine, kažite nam nešto detaljnije, da li možete nam približiti, kada je u pitanju narod, kakva je ova operacija? Eigentlich von Ihrer Sicht, wir würden Sie fragen, was ist die Essenz und was sind die Vorzüge für die neue Operation, für diesen Eingriff, den Sie eigentlich jetzt oder gestern gemacht haben? Ja, das ist eine lebensbedrohliche Erkrankung der Aorta mit Einriss vom Herzen über den Aortenbogen bis in den Bauchraum. Ovo stanje je stanje koje ugrožava bolesnika akutno i zbog čega se veoma brzo umire, tako da je to ulazno, znači rascep koji postoji u aorti od samog početka aorte pa sve do njenog trbušnog dela je problem koji treba da se rešava. I na koji način se to rešava? Was ist Ihres approach? Normalerweise wird nur der aufsteigende Anteil der Hauptschlagader ersetzt und ein Teil des Aortenbogens, sodass die Pathologie weiterhin im Patienten existiert. Mit dieser Methode können wir nun vom Herzen über den Aortenbogen bis zur Mitte der absteigenden Aorta therapieren mit guten Langzeitergebnissen. Standardni pristup koji se primenjuje na mnogim mestima, uključujući našu bolnicu, jeste da se početni deo aorte do aortnog luka zameni, ali i dalje ostaje problem u dobrom delu aorte koji nije dosadašnjim pristupom mogao da se rešava. Međutim, ovaj novi pristup je takav da praktično nastavak operacije u istom aktu podrazumeva rešavanje i problema do nivoa skoro trbušne aorte. Odnosno, to je nešto što bolesnicima daje mnogo bolju šansu za dugotrajni kvalitetan život bez problema i naknadnih intervencija. Dankešen. Da pitamo i gospodina Ristića. Ova operacija, kao što smo čuli, nije izvođena. Nije, ovo je prva operacija na Institutu za kardiovaskularne bolesti, prva operacija u Srbiji i regionu. Veoma je važno da se gledalci obaveste da ovom operacijom je procenat preživljavanja daleko veći nego na klasičan način. I što je jako važno, ranije su sve operacije radili u dva akta, u prvom aktu jedan deo aorte se zbrinjavao, a onda posle par nedelja ili meseci ovaj drugi deo. Cilj ovog dolaska profesora Jakoba je da nam ovde prikaže svoje bogato iskustvo u smislu operisanja u jednom aktu. Znači, celokupna aorta koja je, da kažem, pogođena nekom disekcijom, rascepom, ovom operacijom rešava se u celini. Hvala vam mnogo, gospodine Bojoviću. Vi ćete, pretpostavljam, izvoditi ove operacije. Pa,
Nadam se da ćemo naš program da nastavimo u punom kapacitetu koji zahteva jedna takva ozbiljna medicina i ozbiljna hirurgija, ali prevashodno naše su oči uprte u to da naš direktor, profesor dr. Milovan Bojić, omogući nama dalje angažman i dalju afirmaciju u ovom jednom jako uskom i jako zahtevnom polju medicine. Bez njegove pomoći i bez njegove vizije mislim da nećemo moći da napravimo rezultat kakva zaslužuje naša zemlja. Evo da završimo za kraj, imali smo tehničke smetnje zbog lošeg vremena. Gospodine Perić. Pa možda bi neko na osnovu ovih prethodnih komentara mogao da zaključi da se ovde radi o nekakvoj retkoj operaciji koja se sporadično izvodi. Međutim, ne, mi smo de facto zatrpani bolesnicima koji imaju potrebu za ovakvom operacijom. I činjenica da ove bolesnike i kvalitetnije i bolje i sa možemo da zbrinemo velike operacije koje su jednako riskantne, svaka sama za sebe, je velika stvar. Tako da mislim da ukoliko nam se bude zaista omogućilo da ove operacije izvodimo i ako naiđemo na podršku što se tiče i materijala i nabavke i logistike i svega, mislim da ove operacije možemo vrlo uspešno da izvodimo na našem institutu zato što mi imamo prethodno znanje o izvođenju oba dve operacije, ali znamo kakve to rizike nosi. Ovo je bilo značajno unapređenje, tako da se nadam da ćemo to postati rutina na našem institutu. Gospodine Bojiću, za kraj, šta znači ovo za Srbiju? Ovo znači mnogo. Mi ćemo sa profesorom Jakobom nastaviti saradnju. To ćemo perfektuirati za jedan sat otprilike posle konferencije za novinare. Ja takođe hoću da kažem da će timovi biti osposobljeni na institutu Dedinje i pod njegovim stručnim vođstvom teče njihovo usavršavanje. Ali ja hoću da kažem ko je prevodilac na ovoj današnjoj konferenciji, mini konferenciji. To je budućnost srpske kardiohirurgije, to je doktor medicinskih nauka Petar Vuković. On je načelnik odseka za transplantaciju organa i lečenje, hirurško lečenje srčane slabosti. On je nemački đak iz Wiesbadena, je li tako? Tako da znate da smo mi sa Nemačkom praktično isprepletani kroz mnoštvo saradnje i kroz kardiologiju interventnu, ali i kroz sve oblike hirurgije, vaskularne i kardiohirurgije. Gospodine Bojiću, hvala vam mnogo. Veličina u čoveku je da bude, pa ne znam da li može da priča, gospodine. Može, pitajte ga kako je, molim. Ajde, gospodine, kakav je osjećaj? Da se predstavim. Skinite mu samo vas, samo. Da se predstavim. Može. Iz Novog Pazara. Ja sam autoprevoznik iz Novog Pazara. Ođi se bahulim. Prvo da se nahvalim, zahvalim čitavoj ekipi. Znači, jedini je samo jedno svjetsko ime koja je predvođena sa doktorom Milovanom Bojićem, vrlo izuzetno bistrim, lepim čovjekom koji izlažao svim, naročito meni. Zahvaljujem se ekipi čitavog osoblja. Od čistačice. Kako se osjećate? Dobro se osjećate? Super se osjećam. Super. Znači čitavo odeljenje. Od čistačice do doktora. Svi su zlatni i nek žive, nek čuvaju ovanje. Hvala mnogo. Eto, to bi bilo to za ovo uključenje iz KBC Dragiša Mišović. Institut Dedinje, moja greška, to bi bilo to za ovo uključenje. Hvala gospodine Bojiću. Mi se čujemo nešto kasnije. Jelena Milomire, studio. Hvala, hvala Marko.